Gospodine Kostić, očekao sam da malo prođe vreme, da tako kažem, da se stišaju strasti posle izbora, da ne ispadne da smo razgovor upriličili baš zbog toga. Naime, u prvom delu godine je Pirot uradio mnogo, dosta toga je urađeno i izgrađeno i planovi za dalje postoje i vi ste nastavili da radite. Bilo je komentara da se radi zbog izbora i tako dalje, međutim, sve to pada u vodu. Jedna digresija, jutro sam gledao RTS i bio je direktno uključenje iz Leskovca. Tamo se javio vaš kolega, direktor direkcije, koji se hvalio da su postavljene žardinjere. I onda mi je palo na pamet, ovde u Pirotu je u proteklom periodu toliko toga urađeno, toliko toga izgrađeno, planovi za dalje takođe postoje, a mi to nekako smatramo normalnim. Pa ću vas zbog toga na samom početku pitati da malo pogledamo u ovih pet meseci, evo još jedan dan, na kojih način ih ocenjujete s obzirom da su bili specifične, bili su i izbori, bile su i brojni praznici i tako dalje, ali da li ono što ste želeli ostvareno? Pa svakako da jeste ostvareno i mi radimo u principu po jednom ustaljenom režimu koji je po meni normalan za rad svih javnih preduzeća, a to je da definišete šta je to što želite da radite u toku te godine, da dobijete saglasnost Skupštine opštine, da budu sredstva naravno opredeljena, da dobijete projektnu dokumentaciju i građevinske dozvole i naravno na vama ostaje jedna jako složena procedura oko realizacije svakog projekta. To kad vidimo, asfaltira se neka ulica, dok dođete do asfalta na ulici, zaista ima puno proceduralnih problema, puno nekih suštinskih i ponekad možda i nekih sitnih stvari, ali svakako značajnih za realizaciju tog projekta, od rešavanja imovinsko-pravnih odnosa do razgovora sa mesnom zajednicom, pa 1000 problema na licu mesta vezano za izvođenje i naravno mi se trudimo da odgovorimo pre svega zahtevima lokalne samouprave sa kojom definišemo ove planove i programe, sa našim sugrađanima koji žive u svim tim ulicama, selima i koji koriste svu tu infrastrukturu koju mi realizujemo i u principu jako sam zadovoljan onim kako smo počeli godinu. Završili smo neke projekte koje smo krenuli još prošle godine, kao što je izgradnja vodovoda do sela Ponor, kao što je uređenje parking prostora ispod solarnih panela na bazenu i tako dalje, i polako ulazimo u realizaciju svih ovih zacrtanih naših zadataka. Vidite da je Pirot jedno, da ne kažemo veliko ili malo gradilište, ali jeste gradilište gde u svakom delu grada se dešava poneka radnja koja čini na tome da poboljšamo život i unapredimo život svih naših sugrađana. Pripremajući se za ovaj razgovor, ja sam malo analizirao ovaj četvorogodišnji period, pretpostavljam da pravite te dugoročnije planove, pa da na osnovu toga idete godinu za godinom. Sve ono što je, sećam se, govorili ste o kapitalnim investicijama, o mnogim ulicama koje treba uraditi i tako dalje. Kad pogledate taj period, jeste zadovoljni realizacijom, s obzirom na uslove u kojima živimo, jesmo uspeli da iz tog četvorogodišnjeg kvartalnog perioda uradimo sve ono što treba? U principu sve ono što smo do sada postavljali kao zadatak pred nama za realizaciju je realizovano. I ja, pa vi svi ljudi koji prate šta je ono što se dešava u gradu sa zadovoljstvom, možemo da kažemo da je Pirot jedan od vodećih gradova po realizaciji infrastrukturnih projekata, naročito oni koji dolaze sa strane, kažu pa grad se na neki način preporodio, vidimo mnogo novih infrastrukturnih projekata, na kraju vidite i iz susedne Bugarske svakodnevno dolaze ljudi, slikaju se, vidi se zadovoljstvo na njihovim licima i naravno to je nama satisfakcija za nastavak svih nekih projekata. Setite se kako je grad izgledao pre izgradnje sportske hale, koja je bila svakako jedan od jako značajnih objekata. Rasteretili smo, dobili smo objekat u kome mogu da se održavaju sportska takmičenja, dobili smo rekonstruisan omladinski stadion, sada zatvoreni bazen. Uspeli smo da izvršimo rekonstrukciju i sanaciju
i izgradnju mostova, neko u svom životu ne stigne ni brvno preko potoka da stavi. Mi smo uspeli da rekonstruišemo pešačke staze na velikom mostu, sagrađen je potpuno nov ljubavni most, nov mali most, novi most na drugom ringu i rekonstruisana gazela za koju smo imali ideju u jednom trenutku čak i rušenja. Mi smo praktično uspeli da sve mostove u gradu saniramo i da sagradimo tri nova, što složit ćete se i tehnički i materijalno i u bilo kom pogledu jeste ogroman zahtev, ogroman zahvat i direkcija lokalna samouprava je imala energiju, snage i znanja da sve to realizuje. Vi ste govorili o tim kapitalnim investicijama, ja pretpostavljam da je taj spisak tih kapitalnih investicija skoro realizovan. Pa jeste realizovan, zaboravljamo i neke projekte koje smo sagradili, a veoma su značajni. Zaboravili smo regionalnu sanitarnu deponiju, to je objekat vrednosti oko 4 miliona eura, gde je 3,2 miliona bila donacija Evropske unije, sve školske sale su obnovljene, podovi su postavljeni savremeni i u pedagoškoj i u školi Sveti Sava, 8. septembar, sanitarni čvorovi u školama su potpuno renovirani, sagradili smo dvonamensko sklonište, odnosno streljanu ovde u dvorištu Vuk Karadžić, obnovili potpuno dvorište osnovne škole Vuk Karadžić, kej je uređen, sada izgleda kako valja. Drugi ring, zatvoreni drugi bazen. Drugi ring, ulica Nikole Pašić, zatvoreni bazen, još uvek gradilište, evo, imaćemo prilike da sagradimo jedan mini pitch teren, pripremamo školu u sportsku salu u osnovnoj školi Dušan Radović, evo, tender je tu na stolu, očekujemo ovih dana raspisivanja javnih nabavki i zaista mogu da kažem da smo dosta toga uradili, širimo javnu rasvetu, radimo na trotoarskim površinama i na kraju naše nadležnosti su jako široke, veliki spektar što onoga što se radi ovde u gradu oko infrastrukture, saobraćajnice, trotoarske površine, škole, vrtići i tako dalje, naravno i ulice i putevi prema selima, što je jedan od, po meni, najvećih problema. Pored atarskih puteva, zahtevi sela su jako veliki, 300 km lokalnih puteva nije malo ne samo potkrpiti, a kamoli i sagraditi nove. Ono što je jako bitno u celoj ovoj priči, s obzirom da je finansijska situacija u Srbiji takva kakva jeste, Pirot uspeva da pronalazi izvore. Jedno je saradnja sa nekim ministarstvima, tu je urađeno dosta toga. Drugo je da je Pirot potpuno afirmisan i među gradovima dobre prakse ili za primere kada je u pitanju prekogranična saradnja. I treće, racionalno se troše namenski, koriste sredstva iz budžeta. Mi smo se na mapi Srbije pozicionirali kao opština sa kojom... Grad. Kao grad koji je dobar partner na realizaciji nekih projekata. Naravno i mi ovde kod nas imamo dobre izvođače i neke lošije izvođače. I država takođe traži dobre partnere na lokalu. Da. Odnosno među opštinama i gradovima. Mi smo se pokazali kao opština koja je realizovala najviše projekata iz prekogranične saradnje. Pa na kraju i velike projekte koje smo ovde radili jesu upravo saradnja sa Evropskom unijom, kao što je regionalna sanitarna deponija ili neki projekti koje smo radili sa ministarstvima, kao što je rekonstrukcija gradskog trga, izgradnja zatvorenog bazena, izgradnja haleke, izgradnja mosta na drugom ringu sa pristupnim saobraćajnicama i da ne nabrajem šta sve, dalekovodi, trafostanice prema Jabučkom ravništu, proširenja kapaciteta u industrijskoj zoni, sve su to neki projekti koje smo mi uspeli da realizujemo ne samo našim sredstvima, nego donatorskim sredstvima ili da kažem partnerskim sredstvima sa vladom, sa ministarstvima i upravo to jeste neka naša ideja da je što je moguće sa manje naših para, a sa što više para sa strane realizujemo neke naše ideje i trudimo se pre svega da rešimo imovinske odnose, da imamo projektnu dokumentaciju. Jer kod svakog konkursa, bilo kog ministarstva, ako se pojavi konkurs za izgradnje zatvorenog bazena, morate da imate lokaciju gde ćete graditi, morate da imate projekat i građevinsku dozvolu. Ako nemate građevinsku dozvolu ili lokaciju, pa ne možete ni da konkurišete. A mi upravo i radimo neke velike infrastrukturne projekte, kažem, ja se nadam da će skoro Srbija postati pristupni član Evropske unije i tako dalje, otvorit će se
predpristupni fondovi za realizaciju nekih novih, ali infrastrukturnih projekata. Mi za sada radimo neke manje projekte u smislu poboljšanja komunikacije i tako dalje, ali kada dođete do mogućnosti da realizujete infrastrukturne projekte, moći ćete da realizujete neku vašu veću ideju, kao što su rekonstrukcija svih putnih pravaca prema selima, zamena vodovodne mreže, kanalizacione mreže, elektromreže, izgradnja prečistača otpadnih voda i tako dalje. O tome ćemo razgovarati nešto kasnije. Ovo je bio, da tako kažem, jedan uvodni deo u kojem sam želeo da skrenemo pažnju, odnosno da pokažemo na koji način se koncipira program i kako ste ga realizovali, iz kojih sredstava. Ajmo sada na ovu godinu, evo ga 30. maj, prvih 5 meseci. Šta izdvajate tu kao najznačajnije što se tiče tih infrastrukturnih projekata po kojima Pirot zaista se ističe i raste? Vidite, po meni ono što će biti značajno za neki naredni period jeste da ovaj kružni prsten oko Pirota pokušamo da završimo. I u tom smislu planiramo izgradnju kružnog toka saobraćaja na raskrsnici drugog ringa i srpskih vladara, to je odmah kod kasarne. Za tu lokaciju imamo imovinu, imamo projektnu dokumentaciju, znamo koliko košta i konkurisali smo kod Ministarstva privrede za dobijanje polovine sredstava. Ako dobijemo ta sredstva, naravno, bit će lakše, ako ne, sami ćemo uraditi. Ajmo o ovih 5 meseci proteklih, šta izvedete kao najznačajnijih projekta? Po meni je najznačajniji projekat svakako završetak vodovodne mreže do sela Ponor. To je projekat koji smo radili, da kažem, jedan duži niz godina iz razloga što je bilo potrebno raditi i dokumentaciju i tako dalje, 1000 problema, na kraju radi se o specifičnom objektu, radili smo prvi put sa tim cevima visokog pritiska i sa zadovoljstvom mogu da kažem, eto, dobili smo jedan od najsavremenijih seoskih vodovoda, ljudi u Ponoru su svakako zadovoljni, mi smo zadovoljni što smo uspeli da obezbedimo vodu selu. I radimo još neke projekte, pre svega pomenuo bi parking prostor ispod solarnih panela kod zatvorenog bazena. Nedostatak parking prostora na tom delu je bio vidan u toku zime, međutim sada imate uredan parking prostor i mnogo je komotniji i lakši pristup do bazena. I solarni paneli su u ovom periodu urađeni? Solarni paneli takođe jedan od vidova uštede energije, odnosno iskorišćenja alternativnog izvora kao što je sunčeva energija i nama ideja da u nekoj od narednih godina sagradimo još jedan niz solarnih panela, ali za proizvodnju električne energije. Ovi paneli koje trenutno imamo služe samo za dogrevanje bazenske i sanitarne vode, ali napravit ćemo i solarne panele koji će proizvoditi električnu energiju. Na taj način bi objekat na neki način postao energetski potpuno nezavistan od spoljnjeg izvora energije. Da razdvojimo, dosta toga je asfaltirano, to je jedna tema, i druga je, dosta toga ste uradili na rasveti. Vidite, tačno je i to da se mnogo toga radi na uređenju kolovoznih površina, trotoarskih površina, proširenju električne i mreže ulične javne rasvete. To su svakako neki od naših poslova koji su uobičajeni i svake godine se rade. Ono što mora da prati svu tu neku realizaciju, a koja je na neki način možda skrajnuta ili se ne vidi, to je izrada planske i projektne dokumentacije. U našem preduzeću imamo biro koji se bavi izradom planskih dokumenata i projektne dokumentacije. Evo, ja mogu da kažem da nam se trenutno nalazi na javni uvid jedan plan generalne regulacije Nišavska dolina, gde će se nove površine zemljišta prenameniti ili staviti u funkciju industrije i takođe uradili smo plan za obilaznicu oko grada na koji smo zaista ponosni i koji čini to da smo stvorili mogućnost proširenja industrijske zone. Mi trenutna industrijska zona dole kod Tiger Tiresa je praktično površinski ograničena, imamo još nekoliko hektara zemljišta koje možemo ponuditi potencijalnim investitorima i ona su već u nekoj fazi kupovine, odnosno nemamo više nekog kvalitetnog industrijskog zemljišta u većim površinama. Iz tog razloga smo uradili plansku dokumentaciju gde ćemo imati prostor za nekih 130 hektara zemljišta koje možemo da stavimo u funkciji industrije. Ja sam siguran da će to u narednih nekoliko godina
doživjeti svoj procvat, staviti Pirot naravno na mapi kao što i jesmo poželjnih gradova za razvoj industrije, izgradnja autoputa, izgradnja magistralnog gasovoda sa kojim smo u dogovoru sa Ministarstvom energetike i građevine treba da prođe. Kada budemo imali gas, imamo kvalitetnu putnu infrastrukturu, autoput, sigurno će Pirot postati mnogo interesantniji za razvoj industrije, za izgradnju novih proizvodnih kapaciteta, a na nama je naravno da taj prostor infrastrukturno opremimo, kao što smo radili ranije i sa industrijskom zonom u Tigrom, izgradnjom saobraćajnica, rasvete, vodovodne, kanalizacione mreže, i to su naravno skupi projekti, ali mi ćemo uraditi te projekte i nadam se, kažem, kada bude bilo evropskih para, da će to biti mnogo brže i mnogo lakše. U ovom periodu ste uradili dosta ulica kada je asfalt u pitanju, dosta tih nekih krakova, da tako kažem, i u gradu i u selima. U Pirotu, po nekoj našoj analizi, trenutno ima neasfaltirano između 20 i 30 ulica i sokaka. I to su, da kažem, kraće neke ulice, ali svakako za naše ljude koji žive u tim ulicama najznačajnije. Ako nemate asfalt ispred svoje kapije, naravno, baš vas briga što je ulica Srpskih vladara ili drugi ring sagrađena nova. I naravno, svi naši sugrađani očekuju da dobiju asfalt i uličnu rasvetu do svoje kući. To je nama i naravno ideja, želja i neka zvezda vodilja da asfaltom stignemo do svakog našeg sugrađanina, da stignemo do svakog sela, ja kažem možda i do svake štale, ali svakako iz godine u godinu povećavat ćemo površinu. Jeste zadovoljni ovim što ste realizovali u ovih 5 meseci kada je asfalt u pitanju? Ja sam zadovoljan i ja pomenut ću šta je to što je u principu rađeno. Radili smo na pre svega održavanju lokalnih puteva i ulica u gradu, tu podrazumijem krpljenje udarnih rupa, trotoarskih površina, ne znam, slivnika i tako dalje. Bilo je mnogo nekih zahteva, radili smo i na atarskim putevima, to je jedna od novina koje smo uveli od ove godine, da probamo da uđemo u seoska imanja, polja gde je praktično tim njivama otežan pristup, pa smo radili put od Krupca do Trnjane i Temska Kumanovo, jako zahtevni i značajni objekti, jer uspeli smo da, eto, nekih rečima tih ljudi koji žive i na jednom i na drugom potezu po nekih 400 hektara zemljišta stavimo u funkciju poljoprivrede. Vi ste pomenuli, ali ću apostrofirati s obzirom da su Piroćanci pozdravili, tri ulice u centru grada koje su bile u polumraku, ste uradili javnu rasvetu, što je jako bitno bilo, Save Kovačevića, zatim Milivoja Malića. Da. Proširenje javne rasvete je svakako veoma značajna stavka i upravo pričamo o ulicama koje su po meni naročito ulica Milivoja Manića frekventne. To je ulica od Ljubavnog mosta do gimnazije gde svakodnevno prođe na hiljade naših učenika, da ne kažem više od polovine gradske dece tu prođe, što idući u ekonomsku i tehničku, što ovde gimnazija pedagoška 8. septembar i tako dalje. Veoma frekventne ulice, sada su, odnosno prošle godine smo uspeli da ih osvetlimo, a ove godine ćemo raditi i na rekonstrukciji trotoarskih površina. Krenuli smo sa uređenjem ulice Srpskih vladara, ovde vidite od fotoduge pa do gimnazije, i to će za nekih 15 dana biti potpuno završeno, i kao što vidite, vidi se razlika u kvalitetu izvođenja ovih trotoarskih površina u odnosu na ranije. Odlučili smo da pokušamo da sa nešto malo skupljom investicijom napravimo nešto što je mnogo lepše. I kao što vidite, postavlja se behaton koji je specijalnog izgleda, sa taktilnim trakama, sa novim drvoredom oko koga se nalaze beli ivičnjaci i tako dalje. To sada izgleda svetski, sa tim nekim trendom ćemo nastaviti. Na takav način će biti uređena i ulica Milivoja Manića, o kojoj pričam, znači od Ljubavnog mosta do gimnazije. Očekuje nas i uređenje ulice Save Kovačevića. Krenuli smo sa ulicom Hajduk Veljka, jedna od najproblematičnijih ulica u gradu, veoma frekventna, veliki broj pešaka, bez trotoarskih površina, bez kvalitetne rasvete, i mi smo već uličnu rasvetu postavili potpuno novu, od restorana Konak naniže do reke Rogoz. Rasveta je urađena, pojačat ćemo naravno rasvetu i do Novog Pazarskog groblja, jer to je saobraćajnica koja naročito u dane vašara bude
veoma frekventno opterećena i moramo da vodimo račun o bezbednosti saobraćaja. Da ne zaboravimo ono što je dalo poseban izgled gradu, zajedno s komunalcem ste uradili ovaj prvi park, u toku je su radovi u velikom parku, kako ga ja zovem, i onom tamo malom kod one bele zgrade muzeja, što je takođe veoma značajna investicija, očišćenje konačno kanal, tako da ste i taj, da tako kažem, deo aktivnosti, da nam grad bude i lepši i uređeniji, uspeli da realizujete. Svakako, to je zaštitni znak grada, da kažem, Kale, i mi smo uložili puno energije da pre svega uradimo dokumentaciju za koju se, kažem, ta dokumentacija je rađena ovde kod nas u direkciji, naravno u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Komunalac trenutno izvodi građevinske radove na terenu i radi se po projektnoj dokumentaciji. A dokumentacija je zaista zahtevna, ima tu mnogo stvari, ja samo čekam da prođe 3 do 4 godina da vidimo kako će to i u nekoj finalnoj fazi izgledati, jer sagradit ćemo i neke objekte koji će biti naravno u funkciji i razvoja turizma i razvoja promocije nekih turističkih potencijala i istorije nekog našeg duhovnog nasleđa. Trebamo da uradimo jednu kuću Banković, pivnica, vinarija, poslastičara i tako dalje, da bude to prostor na kome će ljudi moći da imaju neke dnevne ili večernje aktivnosti ili bilo kako, da to bude bezbedno, da bude lepo i da nas što je moguće više bude tamo. Tu očekujemo sredstva i iz prekogranične saradnje, što će biti jako bitno kada je u pitanju Kale. Naravno, konkurisali smo kod prekogranične saradnje za uređenje ovog ulaznog bedema, ali treba će još mnogo para, jer ipak svi ovi radovi koji se tamo rade jesu na neki način i restauratorsko-konzervatorski, radi se o specifičnim radnjama, radi se o radnjama koje ne mogu brzo da se završe, ipak na neki način svaki kamen treba da se sagleda iz svih uglova i da to na neki način izgleda autentično kao što je bilo u 4. veku možda. U ekspozeu gradonačelnika Vladana Vasića, kada je u pitanju infrastruktura, kada su u pitanju radovi, on je pomenuo asfalt do svake kuće, pomenuo da pokušate da sanirate brojne seoske puteve, rekli ste 300 km, pomenuo je ono što može da bude istorijski važno za Pirot, a to je fabrika za prečišćavanje vode. Pa ulazim u taj deo da mi kažete šta je od svega do kraja godine najvažnije ovde iz vašeg programa. Što se tiče puteva prema selima, mi ćemo ove godine dva putna pravca raditi. Jedan je do sela Pakleštica, tu je ostalo 3 km od odvajanja. Da, radovi su već počeli, pripremni radovi, zemljani, tamponiranje je već u fazi, a očekujemo da za nekih mesec dana bude i potpuno asfaltiran taj deo, 3 km, 20 miliona dinara. Selo udaljeno, naravno svi žele da dođu do jezera, ja mislim da će se pravi efekat izgradnje tog puta tek videti. I drugi putni pravac je putni pravac prema selu Rosomač, za koji nemamo dovoljno sredstava, ali siguran sam da ćemo 3/4 dužine trase uraditi, a kroz neku uštedu očekujem da rešimo i kompletan taj neki putni pravac. I ostaje nam nekoliko putnih pravaca prema selima koji su kritični, koje ćemo svakako u narednom periodu rešavati, to je deo puta od Belskog mosta do Belskog krsta, kako bismo potpuno zatvorili, da kažem, saobraćajnicu do Gostuše sela, o kome se toliko priča, ne samo u našoj zemlji. Evo, dobili smo i Grand Prix. Tako je, dobili smo nagradu, kameno selo i tako dalje, potrebno je obezbediti dobru infrastrukturu do tog sela, kažem, to je jedan putni pravac, onda imamo lošu saobraćajnicu do sela Bela, Topli do Pokrevenik, imamo Pasjer, Sinja glava, Kamik, Cerevdel, zaista teške, zahtevne trase, treba puno para, ali radimo dokumentaciju pa ćemo videti. Ako bude bilo mogućnosti da dođemo do nekih para iz ministarstva ili preko granične saradnje, bit će to i brže. Ja bih rekao da ste u finalu kada je u pitanju rešavanja ovog prstena, s obzirom na to da ste imali imovinske odnose i da taj kružni tok bi trebalo do kraja godine da bude realizovan. Da li će biti tako? Pa biće, neće u celoj toj nekoj dužini, ali ono što će biti završeno je svakako kružni tok od kasarne, to sam pomenuo na samom početku razgovora, zato što imamo rešenu imovinu i taj prostor ćemo urediti.
A ono što nas čeka za narednu godinu, nadam se, jeste izgradnje kružnog toka na raskrsnici Čerga, gde imamo još uvek nerešene imovinske odnose, ali naša imovinsko-pravna služba radi, nadam se da će biti to brzo završeno, mi imamo projektnu dokumentaciju, iako uspemo da rešimo imovinu, sledeće godine i tu još jedan kružni tok, tako da će taj kružni prsten koji smo mi u toj nekoj ideji zamislili, da će sledeće godine biti i gotov. I da će se onda centar grada u mnogome rasteretiti, da ćemo veći deo saobraćaja navući na kružni tok, da će u gradu biti manje zagađenja, pa čak postoji neka ideja da, recimo, kroz centar grada preko velikog mosta zabranimo prolazak teškog kamionskog saobraćaja, zato što imamo most na drugom ringu, imamo most Gazela, naravno imat ćemo i autoput i petlju Pirot-Zapad, sa koga će se direktno kamioni sa autoputa ulaziti u industrijsku zonu. Naravno, vas se radi, da. Tako je, i, kažem, postoji ideja oko zabrana teškog saobraćaja kroz grad, što će svakako u mnogome rasteretiti saobraćaj. Gledam i pričam često sa ljudima, kažu da se u Pirotu jako teško odvija saobraćaj. I ima logike i neki podaci pokazuju da je za poslednjih 6 do 7 godina u gradu negde oko 4000 automobila više u odnosu na ono što ih je bilo. Tako da više automobila, više biciklista, manje parking prostora i zaista je saobraćaj ponekad u špicu kada ljudi idu na posao ili vraćaju se otežan. I na ovaj način završetkom kružnih prstena ili zabranom prolaska kamiona sigurno bi se saobraćaj u gradu rasteretio. Gradonačelnik Klan Vasić je takođe pomenuo da bi se time rešili svi, da tako kažem, ekološki problemi ovde kod nas, a to je izgradnja tog postrojenja za prečišćavanje vode. Svakako je ekologija nešto na šta svi insistiraju, mi u tom smislu i radimo, imamo deponiju i ostaje nam prečistač otpadnih voda, jedan, da kažem, jako ozbiljan objekat, skup objekat, vrednost negde oko 10 miliona eura i mi trenutno se nalazimo u fazi izrade dokumentacije i rešavanje imovinsko-pravnih odnosa. Plansku dokumentaciju jesmo rešili i znamo gde će se taj objekat nalaziti, ostaje da se otkupi zemljište, da se pripremi dokumentacija i naravno konkurs kod Evropske unije preko granične saradnje, da dobijemo i eto jedan objekat koji će svakako u mnogome poboljšati ekologiju grada, nizvodno od grada u reci Nišava. Jedan takav objekat smo sagradili u selu Krupac i to je prečistač otpadnih voda samo za selo, ali ovaj gradski jeste nešto što svakako jeste naš prioritet za naredni period. I na kraju, razmišljao sam dok ste pričali, ne postoji oblast u kojoj se nešto nije radilo. E sad ću vas na kraju pitati, vi ste Piroćanac, bivši sportista, građevinski inženjer, sad direktor direkcije. Da li postoji neki projekat, da li postoji nešto što bi vi želeli da se, ajde, u narednoj godini ili u dogledno vreme realizuje na ovom prostoru, što će takođe da iskorači na neki kvalitetan način? Pa naravno da imamo... Kad biste se vi pitali... Kad bi se ja pitao, pa... I da ima, naravno, par. Vidite, svi pričaju... Šta nedostaje Pirotu? Nedostaje i, mislim, nedostaje. Imali smo ideju oko izgradnje nacionalnog trenažnog centra za neke male sportove. To smo sa Karijem Pešićem i sa hidroelektranom radili još dok je bio gospodin Stevčik direktor. Ideja izgradnje modernih sportskih objekata na 4. kilometru. Mi smo radili neku idejnu verziju toga gde smo uradili i zatvoreni i otvoreni baze, ne znam, teniska igrališta i tako dalje, postoji dobra saradnja u tom trenutku sa Zvezdom, Lukoilom, sada imamo Bayern i tako dalje. Jedan takav objekat koji može da služi ne samo za Srbiju, nego i za sve sportove i klubove u Bugarskoj, može mnogo na mapi gradova sportskih ili bilo kakvih da podigne Pirot. Ja sam siguran da nećemo tu stati, nastavit ćemo sa izgradnjom novih sportskih objekata, imamo projekat za veliku sportsku halu i mislim da Pirot zavređuje da bude možda grad broj 1 što se tiče sporta.
Pomenuo ste hidroelektranu, pretpostavljam da u ovom trenutku veoma teško napraviti neku bolju saradnju, ali dobro, vremena se menjaju. Ono što nismo rekli, a ima asocijaciju na hidroelektranu s obzirom da je Kupolište njihovo vlasništvo, nekoliko navrata je i gradonačelnika i vi pominjali da, a jeste tako da Pirotu nedostaje i taj otvoreni bazen. Naravno, nedostaje otvoreni bazen. Ili kupalište, evo, to vas ja podsjećam. Ili akvapark, to je nešto o čemu smo pričali i ja sam na neki način... Ali to nije naše zemljište gore i moguće da je i to problem. Pa dobro, ja se u ovom trenutku ne bi oslonio da je lokacija za kupalište upravo ta. Ajde, ostavimo tu lokaciju. Znači, mi imamo bolju lokaciju za izgradnju akvaparka, odnosno kupališta, i to je jedan ozbiljan projekat za koji treba negde između 3-4 godine da bi se realizovalo. Pre svega zemljište, dokumentacija, obezbeđivanje materijalnih sredstava. Tu ispred stadiona gde? To je prostor koji je kod gradske toplane, između gradske toplane IKEA i ulice Drugi ring i teniskih terena. Tu ima negde oko 4 hektara zemljišta, što je dovoljno za izgradnju ovakvog objekta, i mi smo već u nekoj fazi dogovora, pregovora oko partnera koji bi uradili projektnu dokumentaciju, i to bi svakako bio objekat vredan pažnje na teritoriji Srbije. Želimo da napravimo nešto što je najbolje. Naš bazen koji smo napravili je tehnički najbolji objekat na Balkanu, ne samo u Srbiji. Naravno, želimo da jedan takav objekat uradimo za grad, za sve naše sugrađane, za našu decu, što se tiče otvorenog gradskog kupališta. I... dakle, akvapark i trenažni centar. To je nešto oko sporta, niste mi dozvolili da pričam dalje. Po meni, ono što bi bilo najznačajnije jeste svakako stavljanje u funkciju ovog zemljišta oko obilaznice, oko grada, 130 hektara potencijalnog industrijskog zemljišta koje treba infrastrukturno opremiti. Tako je, ogroman potencijal, ogromna ulaganja i mogućnost stvarno za napredak grada u smislu dovođenja potencijalnih investitora. A što se tiče infrastrukture, po meni završetak kružnog prstena svakako u gradu, i mi u gradu nemamo nekih velikih zahvata. Po meni možda bi izgradnja turističkog, da tako kažem, ili nekog neke saobraćajnice koja bi bila zaista u funkciji razvoja turizma do Jabučkog ravništa. U ovom trenutku otići na Jabučko ravnište ili potencijalno na sledeću lokaciju na Staroj planini ovde kod Bratkove strane, nemamo dobar turistički put. To su saobraćajnice koje ne liče na saobraćajnicu u kojoj može da prođe autobus i tako dalje. I u tom smislu postoji ideja probijanja novog puta do Jabučkog ravništa preko Mirkovaca i možda da osposobimo put od brane na hidroelektrani do Mrtvačkog mosta, izgradnja mosta na Toplodolskoj reci, za koji imamo projektnu dokumentaciju, pokušavamo da nađemo partnera. Ja sam siguran da ćemo i tu saobraćajnicu urediti na taj način, približiti potencijale koje Stara planina svakako pruža. Dakle, ostvarili ste dosta, planovi su ozbiljni. Ove godine ste na raspolaganju, koliko para beše imali? Vidite, prošle godine smo pričali o velikim projektima, kada je direkcija imala 300 miliona dinara. U budžetu ove godine imamo 400 miliona dinara, što su jako ozbiljna sredstva, velika sredstva, treba mnogo znanja, energije, opreznosti, volje, želje i tako dalje, ali mi ovde u direkciji od projektnog biroa, odnosno od sekretarice, čistačice pa do direktora, svi imamo jednu ideju i želju, a to je da odgovorimo zahtevima. Svi mi živimo u ovom gradu, želimo da nam grad bude bolji, lepši, da se osjećamo prijatni u njemu, da budemo ponosni prosto na naš grad, a mislim i da jesmo. Gospodine Kostiće, neka ovo bude i vaša poruka Piroćancima, uz neku strepnju, s obzirom da je najavljeno da će iduće godine biti smanjena sredstva lokalnim samoupravama, tako da ćete biti upućeni, da tako kažem, da se više borite za neke fondove. Kako će biti, ja to ne znam, moguće da budu manja sredstva, ali na kraju i nama ova sredstva koja smo imali nikad nisu bila dovoljna. Uvek smo gledali da dobijemo dobrog partnera sa kojim bismo realizovali naše ideje, tako ćemo i nastaviti svakako. Hvala što ste govorili za našu medijsku kuću. Hvala vam.